U prvom momentu je krizni štab lekarski deo dao saopštenje da nema posebnih procedura i da dete odlazi kući, pre svega u sobu za izolaciju, koje su opremljene, dolazi roditelji itd. Međutim, imali smo odmah slučaj u Železniku istog tog dana kada nismo dobili konačnu proceduru, pa smo je dopunili, kada smo mi, znači, bez nekog dodatnog znanja ipak rešili da tu prvu grupu dece, desetak njih, pustimo da prate nastav od kuće dok se ne vidi kako je stanje. Znači, sada nam je jasno dato od batuta, mi smo insistirali na tim, znači, još dopunskim kriterijima, da je ta soba za izolaciju dovoljna za jedno dete, da kad svi nose maske ne postoji mogućnost da se tako lako prokuže, što je profesor Kon rekao više puta, ali ako se pojave dva slučaja u istoj grupi, sad nemamo odeljenja nego grupe, onda je već dužnost da se to na drugi način organizuje, odnosno da svi idu u izolaciju.